Pazi, svime radimo trougao. Ugo između simetrala uglova alfa i beta, trougla ABC je 98 stepeni. Poređaj stranice u rastućem poretku ako je alfa jednako 49 stepeni. Dakle, treba da poređamo stranice u rastućem poretku, a mi znamo da se preko puta najvećeg ugla nalazi najduža stranica i, naravno, preko puta najmanjeg ugla bi se nalazila najkraća stranica. Tako da bismo mogli da uporedimo stranice, moramo da nađemo uglove ovog trougla. S obzirom da nemamo dužine stranica, onda moramo to da radimo preko uglova. Nacrtat ćemo jedan trougao. Dakle, imamo trougao ABC. I imamo da je ugao između simetrala. Dakle, crtamo simetralu uglo alfa. Dakle, kod temena A bi bila alfa, njegova simetrala. I kod temena ugla B. Znači, ovako. I ovde u preseku, dakle, postoji 98 tup ugao, to će biti ovaj ugao ovde, od 98 stepeni. E sad, pošto je ovo simetrala ugla, ovde bi bilo alfa pola, a ovde bi bilo beta pola. Nama je u zadatku dato još da je alfa jednako 49 stepeni. Dakle, mi jedan ugao već imamo. E sad, da bi izračunali betu, ići ćemo preko ovog ovde malog trougla koji smo dobili. Dakle, preko ovog trougla ovde. Za to nam treba, dakle imamo jedan ugao, treba nam još jedan. Dakle, alfa pola možemo lako naći, jer to će biti kad 49 stepeni podelimo sa 2. Dakle, polovina od alfa je naravno 49 podeljeno sa 2. S obzirom, 49 nije deljivo sa 2, moramo da razložimo ovaj broj. Dakle, prvi broj koji je manji 49, a deljiv je sa 2 je 48, pa ćemo pisati da je to 48 stepeni. Ovaj jedan stepen koji smo oduzeli od 49 moramo da pretvorimo u minute. Jedan stepen ima 60 minuta, pa ćemo 49 stepeni drugačije zapisati kao 48 stepeni i 60 minuta. I sad pišemo samo podeljeno sa 2. To će biti jednako, 48 podeljeno sa 2 je 24, i 60 podijeljeno sa 2 je 30. Dakle, alfa pola će biti 24 stepeni i 30 minuta. Dakle, to je ovaj ugao ovde. Sad ćemo tražiti betu, odnosno možemo prvo da nađemo beta pola. Dakle, iz ovog trougla vidimo da je alfa pola plus beta pola plus ovaj ugao ovde od 98 stepeni, jednako 180 stepeni. Zašto 180? Pa zbir svih uglova u trouglu je 180 stepeni. Alfa pola nam je 24 stepeni 30 minuta, plus beta pola plus 98, da je jednako 180 stepeni. Prvo ćemo sabrati 24 i 30 minuta plus 98, dakle minute pripisujemo, a 24 plus 98, 8 plus 4 je 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, i 9 i 2 je 11, i ona 1 12, dakle 122 stepeni, 30 minuta plus beta pola je jednako 180 stepeni. Odavde će beta pola biti jednaka 180 stepeni minus 122 stepenja i 30 minuta. Odnosno, beta pola će biti jednaka. S obzirom da ovde nemamo minute, ponovo 180 moramo da razložimo i to na 179 stepeni i 60 minuta. I sad prepisujemo ovo. Minus 122 stepeni i 30. I u sledećem koraku možemo da oduzimamo. Dakle, oduzimamo minute sa minutima, 60 minus 30 je 30 i imamo 179 minus 122, a to će biti 57. Dakle, ja sad imam betu polu. Kako mogu da nađem betu? Pa tako što ću
ovo 57 stepeni i 30 minuta da pomnožim sa 2. I odatle ću dobiti da je beta jednako, dakle množim i minute i stepene, 2 puta 30 je 60 i imamo 2 puta 57, a to je 114 stepeni i 60 minuta. S obzirom da imamo 60 minuta, to je jedan stepen, ja taj jedan stepen mogu da dodam ovim ostalim stepenima, pa ćemo reći da je beta 115 stepeni. Dakle, našli smo betu, alfu imamo, ono što nam fali jeste gama. Kako ćemo naći gamu? Pa kad od zbira svih uglova u trouglu, što je 180, oduzmemo dva poznata ugla, a to su alfa i beta. Dakle, gama će biti jednaka 180 minus u zagradi imamo alfa plus beta, odnosno 49 stepeni plus 115 stepeni. I imamo da je gama 180 stepeni minus 9 i 5 je 14, 4 pišemo, 1 pamtimo, 1, 4, 5 i 1, 6, dakle 164 i gama će biti jednaka, ovo kad oduzmemo dobijemo 16 stepeni. Dakle, našli smo sva tri ugla u ovom trouglu. Ajmo da vidimo koji je ugao najmanji. Dakle, 49, 16, 115, najmanji je ovaj 16 stepeni, zatim imamo 49 i na kraju imamo 115 stepeni. Ovo je u stvari gama, ovo je alfa i ovo je beta. Dakle, imamo da je gama manje od alfe, alfa manje od bete. I sada vidimo stranice. Dakle, mi treba da poređamo stranice. Preko puta game, odnosno to je ovaj ugao ovde, je stranica C. Preko puta temena A, odnosno alfe, bit će stranica A i preko puta temena B, odnosno bete, bit će stranica B. Šta to znači? Pošto je preko puta game stranica C, bit će da je C manje od preko puta alfe je A, manje od stranice B. I ovdje smo mi uporedili stranice ovog trougla. Dakle, preko puta najmanjeg ugla, u slučaju je to gama koji iznosi 16 stepeni, je stranica C i to će biti najkraća stranica u trouglu. A preko puta temena beta koji je 115 i koji je najveći u ovom trouglu, bit će stranica B i to će biti najduža stranica u ovom trouglu. To je to. Pozdrav!